I veliki pozdrav svima, dobrodošli na novi video. Danas pričamo o Vox Change Voice aplikaciji. Možete je skinuti na vaš desktop Windows računar i pomoću mikrofona možete da snimate audio snimke, da menjate glasove na profesionalnom nivou u realnom vremenu. Možete da izaberete bilo koji efekat koji želite, pravite glasove za sinhronizaciju ukoliko vam je to potrebno i još mnogo toga. Ova aplikacija se može u vidu krekovanog dokumenta skinuti sa blindhelp.net sajta, lozinka za arhivu vam je 2022 i na sve to, pa šta reći, uglavnom sve je već ovde rečeno. Ne bih ništa dodavao, sem da, eto, ako želite i sami možete da pogledate. Aplikacija podržava ćaskanja, tako da, eto, to je to. Bez daljeg odugovlačenja, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, lajkujte video i subscribeujte se na kanal, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Do tada veliki pozdrav i naravno, ćao.